Najvažnije iz protekle nedelje. Stabilizacija cena kukuruza, dešavanja na svetskim berzama. Ovonedeljni promet na produktnoj berzi bio je 1225 tona robe, finansijske vrednosti 24.703.250 dinara, što je u odnosu na prethodnu nedelju pad za 28,24%. Pšenica dalje beleži cenovni pad, hlebovno zrno je prometovano po ceni od 17,60 dinara, odnosno 19,36 dinara po kilogramu sa PDV-om, što je 1,12% nižu u odnosu na prošlu nedelju. Dobra ponuda, pre svega zahvaljujući uvozu, kako soje, tako i sojene sačme, uticali su da cena ove uljarice beleži pad na nivo koji je čak ispod onog sa početka žetve. Ovonedeljna cena zrna je 47,20 dinara po kilogramu bez PDV-a, odnosno 51,92 dinara po kilogramu sa PDV-om. U Čikagu u odnosu na prethodnu nedelju pšenica je pojeftinila za 0,76%, a kukuruz je pojeftinio za 0,95%. U Budimpešti u odnosu na prethodnu nedelju kukuruz je poskupeo za 0,14%. U Parizu u odnosu na prethodnu nedelju pšenica je pojeftinila za 0,47%, ali i kukuruz je pojeftinio za 1,79%.